Hitno pokreće emitovanje Dnevnika 2. Pretačimo nedelju dana, 5. decembra 2024. godine. U 32. minutu tog istog Dnevnika 2. Emitovana je sramna izjava predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, u kojoj on, između ostalog, poručuje studentima sledeće, citiram: pozivam ove devojke i momke koji se tuku oko para za moje rušenje, to što im daju malo spolja, a malo iznutra, nemojte, deco, da se tučete oko toga. Tako su urednici sporne emisije Dušan Ubović i Bojana Mlađenović odlučili da u udarnom terminu na javnom servisu emituju laži i uvrede za sve studente, bez da od nas traže odgovor na ovako snažne optužbe. Ovim pismom im poručujemo da smo došli da sav novac koji smo dobili za rušenje predsednika iznutra i iz polja vratimo! Danili smo jedan žak u kome se nalazi sav novac koji smo dobili iznutra i drugi žak u kome se nalazi sav novac koji smo dobili iz polja. Ostavljamo ih ispred ulaza u zgradu Radio Televizije Srbije. Tega možete dostaviti predsjedniku i poručiti mu da studenti traže javno izvinjenje. U potpisu uvređeni studenti. Iako su pravili sve moguće smetnje za internet prenos uživo, snimci su napravljeni i istina mora da se čuje o studentskom protestu ispred RTS-a. Zato dobro pogledajte sve ove snimke i širite svima da ih vide. Studenti su se u potpunosti ogradili večeras o NVO i prozapadne stranke. Jedna instrumentalizowana šačica koja je danas ušla u rektorat u Novom Sadu, predvođena onim NVO grupama koje kontroliše i kojima upravlja Ana Brnabić, ne predstavljaju ovu omladinu. I ova omladina se o njih jasno i glasno ogradila. Nek oni idu svojim putem, studenti imaju svoje zahteve i bore se za ostanak i opstanak u Srbiji onda kada ispeku diplome i kada proteraju sve ove lažnjake koji su im zauzeli mesta, gurajući njih u redove ispred stranih ambasada. To tako, najverovatnije, više neće moći. I nisu ustali samo studenti, vidjet ćete srednjoškolce i u Zemunskoj gimnaziji, Kragujevačka gimnazija i dalje redom. Kako saznajemo, pridružit će im se i poljoprivrednici u svom opravdanom protestu zbog postojećih uslova privređivanja i represije koje se prema njima sprovodi. Po svemu sudeći, situacija klizi u generalni štrajk. To dalje podrazumeva neke promenjene okolnosti. Neko mora da se uzme u pamet i proglasi prelaznu vladu. I sad će da se spoje. Spojili su se. Ajmo. Ajmo.
Ajmo, Anđi. Kao što vidite, ima i drugačijih glasova, pa je uprava Bogoslovskog fakulteta zapretila studentima da će izgubiti blagoslov ako se pridruže blokadama. Ko bi to od njih očekivao? Žao nam je, rekli su im studenti, ovo je istorijski trenutak. Sa društvenih mreža izdvojili smo i neka mišljenja. Za najkasnije nedelju dana staju svi fakulteti i sve škole u Srbiji. Pridružuju im se seljaci, vrlo mogući medicinari. Jedan jedini zahtev će biti prelazna vlada koja će zbog mira u zemlji organizovati poštene vanredne parlamentarne izbore. Drugog rešenja nema. Blokadi se pridružuje i DIF, iako je dojuče bio bastion SNS Zorana Miloševića, Madića i ostalih. Kao što smo i rekli, ovo je Kragujevac i tamo su ustali studenti. I najvažnija poruka... Samo da se zna, od buke studenata sluge režima boli glava. Da li bi im sve osim ostavki?
Vidjet ćemo. Ovakav ustanak omladine nije skoro bio. Danas su se mladi pismeno odgradili od svih stranaka i nevladinog sektora. Zna ova generacija za jadac, mi matori moramo sve da učinimo da žive u normalnoj Srbiji. Pozdrav za sve vas od vašeg YouTube kanala Bitno.